Nalazimo se u Nišu, sve oko mene je crveno-belo i čujete galamu jer je mnogo naših drugara došlo kako bi se družila sa Filipom Stojkovićem. Naravno, naši fudbaleri izazivaju veliku pažnju gdje god da se pojave, a u Nišu je to možda za nijansu više jer je to grad u kome su ponikli neki od najboljih zvezdinih fudbalera. Peta zvezdina zvezda, Dragan Stojković, Pixi, rođen je ovdje. Odatle je naš Nemanja Radonjić, aktualni fudbaler Nikola Stojiljković. Još mnogo je onih koji su preko terena Radničkog stigli do prvog tima Crvene zvezde. Koliko se srećamo, mnogo je dece ovdje došlo. Pa uvijek je lepo kad dođeš i vidiš ovako dece, puno, sigurno da možda i, aj neću kažem 100%, ali 50% Niša navija za Zvezdu, tako da sam presrećan. Oni su donosili sličice sa tvojim likom i dosta pričaju ovdje da si baš ti omiljen igrač. Koliko ti to lično? Pa dobro, sigurno da mi znači, ali mislim da je cijela ova generacija, pogotovo kod današnje omladine, voljena, tako da dok su rezultati, ja nadam se da će ih biti još dosta, biti toliko momaka zainteresovano i nadam se da će što više preći da navijaju za Zvezdu. Naš bivši igrač je ovdje sa tobom odmerio snagi u stonom fudbalu, ko se bolje pokazao? Kao što sam joj rekao pre početka meča u stonom fudbalu, povedi ti sada, a mi posle, tako da je tako i bilo. Pobedio mi, ne znam, 3-4-0, ali do, nema veze, iskusnije još što se tiče stvarnog fudbala. Recite mi koliko ste srećni što evo danas možete da ugostite jednog fudbalera Zvezde u gradu. Presrećni. Presrećni. I od kad vi navijate za Zvezdu i koliko je pratite danas? Pa navijam od 7. godine, pošto sam tad baš počela da pratim. Ja je pratim od sve 5. godine i previše, znači ja sam luda za Zvezdom. Ko je tvoj najljepši trenutak koji pamtiš najljepšu utakmicu za Zvezdu? Šampiona. Kada smo ušli, ja sam polomila telefon kada smo pobedili Salzburg, to jest kada smo ušli u Ligi šampiona. A ko su vam omiljeni igrači iz Zvezde? Pa bio nam je Nemanja Radonjić, a sad kako je otišao, Dobinjić i Stojković. Pa isto, on i ja imamo fanpage u Nemanji Radonjić i svi su podjednaki, ne mogu da izvojim nikoga. Sa mnom je Dimitrije, veliki navijač Crvene zvezde. Evo Dimitrije, reci mi, od kad ti voliš naš klub? Pa još odavno. Sviđa mi se kako igra, pa sam ga zavoleo. On mi je omiljeni tim ovdje u Srbiji. A ko ti je omiljen igrač iz naše ekipe? Borjan. Kako se zoveš? Radovan Petrović. Drago mi je, reci ti meni, ko je tebe naučio da voliš Zvezdu? Pa deda mi igra u Zvezdi, pa zato. Kako se zove tvoj deka i možeš li nam reći, on igrao jednu vrlo važnu utakmicu? Da, igrao je valjda protiv Liverpoola, zove se Aleksandar Panajotović. Pa za Zvezdu navijam od... pa... 5. godine, tako kad sam počeo pratim fudbal i pratim je skoro svaku utakmicu. Ili dalje igraš fudbal? Da. A reci ti meni, koga bi volio jednog dana da zameniš u našoj ekipi? Borjana. Jel da, ti si golman? Koliko vi volite Zvezdu? Ja najviše. Najviše. Kad biste se takmičili, ko bi pobedio? Ko bi više volio Zvezdu od vas dvojice? Brzo. Ja. Vukašine, reci ti meni, koliko ti voliš Crvenu zvezdu i od kad navijaš za nju? Pa Crvenu zvezdu volim veoma. A za Crvenu zvezdu navijam još od malena. A ko te je to naučio da voliš Zvezdu? Pa roditelji pre svega, a jednostavno meni se ljubav javila da volim Zvezdu jer su jednostavno najbolji u našoj lizi. Ja za Zvezdu navijam dugo vreme, da. Od nekih mojih 4 godina zbog mog ujke i onda je on veliki fan od njegove 5. godine, pa zato ja sam naveo tu... Ja sam dobio tu ljubav od njega. Moj tata je, još kad sam ja bio mali, udatno bio za Zvezdu i ja sam od svoje 5. godine počeo pratim tako i sviđa mi se njihova igra, pa sam zato zavolao taj klub. Pa mene porodica od rođenja, svi su navijali za Zvezdu, ja jeste treniram za Radnički Niš, ali u srcu mi je uvek Zvezda. A ko je vas naučio da volite? Mene je mama naučila. Tata. I sa kim danas gledate utakmicu? Brat i tata. Cijela porodica, onako svi se sakupimo i gledamo Zvezdu. Ćao. Ja sam Tanja. Ja sam Dunja. Drago mi je Dunja. Za koga navijaš Dunja? Za Zvezdu.
za Zvezdu, a ko te je naučio da voliš Zvezdu? Pa svi iz moje porodice vole i tako da volim i ja. Ne znam, ja sam tad, ne znam, sama. Tako, gledala sam kako mi tata gledao, tako mi se onda sam ja počela. Ko vam je omiljeni igrač iz Zvezde? Borjan. Ben. Omiljeni igrač iz Zvezde su mi Pavkov i Borjan. Vujadin Savić. Pa iskreno svi, ali ovako bih izdvojio Vujadina Savića i možda Žuleta i Gobelju. Meni je Vujadin Savić, Borjan i Gobeljić. Meni je Vujadin Savić i Borjan. Danas. Pa od ovih koji su ovde došli, Stojković. Koliko si srećan što si evo danas imao priliku i da ga upoznaš? Srećan sam, da. I evo, šta biste poželi našim momcima do kraja ove polusezone? Pa, da zadrže prvo mesto. Da zadrže prvo mesto jer su oni najbolji. Ja bih poželao da osvoje Ligu šampiona i da budu najbolji. Želim samo da im poručim sve najbolje, da prođu barem u Ligu Evrope, ako ne u Ligu šampiona ove godine, i da budu prvi u ovoj lizi sada, super lizi. Da pobede sve utakmice, sve najbolje. Pa da zgaze sve što im pred njima i ništa drugo, želim im svu sreću u tome. Sve najlepše i sve pobede, da pobede svaku utakmicu. Naravno pobedu i puno sreće. Pa, što bolje u odbranu i da. Samo... Napred. Samo napred. To bi ti Borjanu poželao, da ostane mirna mreža? Da nijedna lopta Lige šampiona ne uđe u njegovu mrežu i da još uvijek tako brani da nikad ne ode iz Zvezde. I reci mi još samo čiji ti tu sličicu imaš tu? Stojkovićevu. Si mu pokazao? Jesam, potpisao mislim. Jel se obradao? Jesam. Hvala ti. Evo, morali smo se od druženja sa Nišlijama. Reci ti meni, koliko ti misliš da Niš voli Zvezdu? Imam dosta drugara ovde, prijatelja i navijača, naravno, Zvezdinih, tako da kad god dođem ovde, uvek se vratim kući prezadovoljan i presrećan. Rođen si nedaleko od Niša, ali se osjećaš možda malo i kao domaći ovde? Pa dobro, u Ćupriji sam samo rođen, odrastao sam u Ražnju, tako da... Sigurno da je ovo moj kraj, taj južni deo, uvek volim da dođem ovde i koje god slobodan trenutak da imam, uvek dođem kući, ovde mi je i Radanja i Šilja Pešić. Niš je Zvezdi dao mnogo, upravo si spomenuo dvojicu naših igrača, to je Petel Zvezdina Zvezda, Dragan Stojković, Pixi, eto koliko je to čast za jedan grad kao što je Niš? Moje prezimenje, pa sigurno da je on, eto. Svi znamo ko je Pixi, tako da jedan od najvećih igrača u istoriji jugoslovenskog i srpskog fudbala, tako da sigurno da je svim Nišlijama velika čast što imaju takvog čoveka iz Niša. Radonjić i Pešić ili ti, ko je popularniji u Nišu? Pa dobro, oni su baš iz Niša, ja nisam iz Niša, ja dolazim samo kod njih, ali pošto njih stalno viđa i ovde, više se mene uža. Kako se tebi sviđa Niš, samo ti meni da kažeš? Mi smo danas obišli ceo Niš uzduž i popreku i mogu ti reći da sam prijatno iznenađeno kako lepo izgleda, a vidim i da su svi ovdje ljudi fini, tako da nisam... Vidim da izgledaš umorno, očetnije. Pa hvala na tom komplementu, to je zato što dosta radimo, a zato ću imati i mnogo zanimljivog materijala iz Niša. A tvoj kolega Miljan, da li je on šetao sa tovo? Da li možeš da odgovoriš na pitanje samo? Nisam čuo pitanje, oprosti. Da li si umoran od današnje šetnje u Nišu i obilaska grada? Žule, ne znaš ti mene, ovo za mene sitnica, znači. Ali zato smo svi ostali umorni, pa mislim da je vreme i da odjavimo. Pošto Milja ne voli da vozi, to jest ne zna da vozi, voli da šeta, njemu je to najmanji problem. Kao što kažem, nama ostalima nije, tako da mi sada idemo malo da se odmorimo, a vi uživajte i ostatku druženja.